Ja sam Dora Cvetković, imam 12 godina, imala sam problem sa viškom kilograma, imala sam 107 kila i neki prvi momenti da sam ja to shvatila jeste kada sam prvo stala na vagu, ali onda sam pokušala da sakrijem nekako tu činjenicu. Onda mi je sve više i više bila mala odeća, onda sam kupila pojas za mršavljanje koji mi je bio mali i onda sam shvatila da tome treba da dođe kraj. Neke dijete koje su bile neuspešne zato što su se kršile palačinkama i nezdravom hranom nisu uspevale i u principu mislim da ništa ne može ako se neko sam ne odluči na to. Te dijete su u principu bilo silovane zato što sam ja to stvarno želela. Pa te dijete su bile tako što ja malo poštujem, pa onda malo najedem se palačinki, pa malo odem pa jedem pljeskavice, pa ponovno malo zdrava hrana i u principu to nikuda nije boljelo, sve više i više je bilo kilograma. Pa ja sam Čigotu dobila na preporuku od roditelja, oni su dobili nekih svojih prijatelja i mislim da je to u principu jedno lepo iskustvo, makar ne skinuli ništa, bit će vam zahvalno. Program traje oko 3 nedelje i imate 3 obroka dnevno i 2 užine. Obroci su u principu bez ulja i soli, sve je vareno, kuvano. Nisu obroci nešto ukusni, ali vas drže sitim u principu i na tome živite. Imate šetnje 2 puta dnevno, bazen i to nisu lake aktivnosti, zapravo stvaru napora. Dugačke šetnje, puno se pešači, malo odmora. Najteže je bilo u principu uzimanje telefona u 9 uveče i buđenje u 8 ujutro. Neka deca su kršila, neki su nosili po 2 telefona, pa jedan predaju, pa drugi koriste. Neki su jeli slatkiše, neki su se vratili kući, nisu mogli. Pa mislim da treba to da bude naša volja i da ako mi ne želimo da skinemo kilograme, da ne može niko da nas nagovori. Skinula sam 11 na Čiguti, 7 pre toga i sad još 13. Se vratila sa Čigute, počela sam da idem u teretanu kod personalnog trenera i vodila sam računa o ishrani, količini obroka, o načinu pripreme. To jeste sa uljem, ali maslinovim uljem i nema baš puno začina, već više svoj biber, ali kino sali. I kombinjom, da. Bez šećera, naravno, ništa osim crna čokolada, u principu ne znam slatko da se jede. 4 puta nedeljno su treninzi, otprilike pola sata, 45 minuta, zavisi kako kad. U principu to, mislim, ja sad kako se to zove, ali to su neke vežbe sa spravama, dizanje tegova, trbušnjaci. Da, vežbe oblikovanja. S personalnim trenerom. U početku je stvarno bila škola i generalno napolju, vidite pekaru, pa vidite radim s palačinkama i onda kao je samo šao od sutra, pa nikad. U principu, a onda kad se naviknete bez šećera i bez brašna, to i nije toliko teško, naviknete se jednostavno. U principu, Čigota je to stvarno dosta pomogla, s obzirom da ja sam jedna od tih koji nije kršila, iako je moguće kršiti, ali u principu posle Čigote meni se više nije ni jelo, tako da... Pa možda zato što više organizam ne traži šećer, zato što ga toliko dugo nisam jela. 32 kilograma sam skinula sve ukupno i sad imam 75. I planovi su mi još 7 kilograma i da onda održavam svoju kilažu. Planiram ponovo da idem na Čigutu zbog tog nekog samostalnog života bez roditelja, jer nekako imate društvo i osjećate se samostalno, nema mame i tate. Nekima je to bilo teško, ali meni prijalo te 3 nedelje. Vode tamo računa sestri, lekari o vama, ali u principu ste fokusirani sami na sebe. I ja sam bila u grupnoj sobi gde je bilo nas 7 i to nije bilo baš tako sjajno i bajno. Ali u principu nije bilo tako zato što je gledala svako samo sebe
Ja smo svi bili nervozni na neki način zato što nismo kod kuće i zato što smo promenili sredinu i zato što smo sa nepoznatim ljudima, ali bi bilo lepo. I jednom godišnje do 18 godina plaća država, posle toga morate sami, znači 3 nedelje plaća država, ostatak ako želite vi plaćate. Planovi su mi da smršam još 5 kila do 7 i da državam tu kilažu. Sad mogu im da nastavim sa treninzima i u principu to je to. Pa mislim da niko ne može da smrša ako ne želi i da ne treba da smrša ako ne želi, jer mi potiskujemo činjenicu da imamo toliko i toliko kila. I ja sam potiskivala, mene kad je neko pitao koliko imaš kila, ja sam rekla 80. I to je to u principu. Pa pre svega sad, ne znam koliko je medicinski, mislim uopšte nije medicinski, ali svakako ja sam po garderobe najviše. Nisam više imala šta da obučem, kupac je mi bio mali, sva odeća morala da mi bude XL, dok sve moje drugarice su nosile M. Sve su nosile crop topove, ja nisam mogla da ih nosim, jer nije bilo veličine i tako.